Оба слова. Ёва еден од негових досадних дана. Покушајте да гледате ве, али ништо не налази. Досада се намеће. Досадно, досадно, досада. Недуго затим слова почиње да осећа бес, све због досаде и једног обичног досадног дана. Сломњени далјински се намеће. Далјински више не ради. Паника се намеће. Otac Vukadin napadno ulazi u kadar i njemu je dosadno. Ej, sina, aj se zdopit ćemo jedno, a? Može, može, evo samo da ugasim televizor! Ajde, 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 ajde. Evo me, tata! Vukadin i Sloba, otac i sin, dva prijatelja, udružit će se da poraze dosadan dan. Sloba pali cigaretu i time stvara napetu scenu. Igra se nameće. Do kraja neće se znati ko vodi, a ko vodu nosi. Vukadin razrađuje svoju taktiku. Kao i Sloba svoju. Vukadin pažljivo posmatra Slobu. Dim ide gore. Cigareta se trese. Sloba gleda svoje karte, kao i Vukadin svoje. Sloba opet gleda svoje karte. Cigareta u kadru. Napeto, napeto. Napeto, napeto, napeto. Da te pobedim, tata, kao i prošle godine! To bi baš volao da vidim! Ajde, daj sve od sebe, ajde mali, ajde! Paži mali, paži! Pet! Moje pet! 30! Tek, tek, šta je ovo? Varaš! Sad si ga natjelo, Vukadin je besan kao kralj Pik. Sada je udarce, udarac, udarac. Udarci se nameću. Sloba je izbačen iz igre. Izlazi iz moje kuće da te više nikad nisam video! Slobin život se menja kao kec na 11. Mene si našao da varaš! Sad da si pokupio sve svoje stvari da te više nikad nisam video! Tužan, Sloba odlazi da pokupi svoje stvari. Hahahaha!
zloba plače i jako je tužno. Tuga i plač, rame uz rame, zajedno se nameću. Malo po malo, korak po korak, metar po metar, zloba za sigurno odlazi zauvek od kuće. Odlazi i scene su sve tužnije. Tužno, tužno, tuga. Tuga se nameće. Zloba odlazi. Odlazak se nameće. Odlazak se nameće. Odlazak se nameće. Nameće se odlazak. Odlazak zlobe sina.